za Zoricu i izbacamo rubriku ili ili. Biraš omiljenu psovku, Zorica. Ja mislim nekog frajera si mi tamo stavio. A ne, vidi, frajer, mislim, ti možeš koga hoćeš. Ma da, to, to je istina. To je, kako istina. Ti kažem, to je istina. E, da vidimo, mi smo pokušat ćemo budemo kulturni, ako je već kasno, ovaj show nije za mlade, baš ove male, za mlade, da. Hajde, idemo, šta nudimo Zorici? Ona kao autor ovih psovki, ovo su nešto što si ti izgovorila. Pa naravno, ja sam brand. Da, normalno. Psovka generator. Hajde. Joj. Konj mater. Pa ono, mogu pomoći. Preskočit ćemo. Ovo znači, koja od ove dve ti je ono ima veću snagu, jačinu ili, ili slast? Ovo je desno. Konj mater. Znaš ti kog je konj, a na šta je majka? To baš ima bol u sebi, okej, okay, baš je grozno. Okej, okay, znači ostaje konj mater. U redu, idemo dalje. Genetika, genetika. Zašto? I poreklo, pa... A šta kad to kažeš, šta misliš? Pa vidi, kada je neko, kada je to nepromenljiv, znači genetika ne može se menjati, kako? Da. Ili može, ne znam, tehnologija napreduje. Ali to ono, to ima dubinu u strahu, strašno. Znači, to kad ti kažeš genetiku i poreklo, to je baš... Ja sam mislim sve pozadnje, ono. Da, da, da. Pa nema do onog zrnceta, embriona, ovaj, spermatozoida, do... Ulazi u dubinu DNK, to je znači... Pa da tome ti je mnogo duboko. Da, te rastavi na DNK i RNK. Na, okay. Da, primer. Idemo dalje. Da li genetika ili familiju i poreklo? Jo, nemoj nas izneveriti sad. Sad pazi, ovdje se negdje vidi. Ovo se prepliče negdje, ovo je jako slično. Mrtva trka, znaš zašto? Zato što je povezano. Možda napišeš naučni rad. Samo evo ja, gotovila, brate, mogu, evo zašto. Povezano jer ako je jedan, onda pa sad familija. Genetski, da, znaš, familija, da. Ajde, brojčano ih možda više ima. Pa ćemo... I mislim da je narodski je family, jer genetika to već je elitistički. Ma je, jesi, trebaš da objašnjamo žeku, znaš. Da, šta genetika, familiju i poreklo, to je ja, jasno ovo, ko da. Ja ovo ako ne razume prvu reč genetika, on zna drugu, tako da ćemo ovo tako drugu, da, ako neko familiju... će prvo primeniti ovo drugu. Treba sad idemo, treba cijelo te vrte, pa ok, idemo dalje. Idemo dalje. Evo, gospode Bože. Kupiti se u život, da. Ovo je prva ova. Da. To je legendarno. Jeste legendarno i šta to povlačka? Ti to nekom kažeš, šta to zapravo znači? Pa znači da... To znači da nećeš ostaviti na miru tu osobu. Ma nema šanse to. Pa bolje bi bilo da malo to uvijek radiš emotivno. Pa emotivno i kažem. Ono. Pa emotivno, pa neću veću emociju od ove. Pa eto, vrlo emotivno, ostaćemo na tome. Ok, to u život, u redu, idemo dalje, da li to može da se pobedi? I legendarna ti seme krvavo, sad pazi. Da. Što nema zvezdica na E. Pa dobro, pa rojo se niči. Pa ne. Seme krvavo, to je... To je mnogo velika... To ide nazad i od genetike i familije poreka, to je početak. 3 miliona godina. Pa to je to. To je to. A to krvavo, to je, i to je dodatak da to seme ne valja. Pa nije valja, kako možda valja? Mislim, možda i valja, ne znam, ali to je, opet, ovo je mi mnogo dubinu ima. Na dubinu, to seme krvavo. Mnogo, težinu, stvarno, da, ipak seme krvavo, da. Da, da, dobro, znači to je, je li to pobedilo, da li imamo još nešto izboru? Ili, znači, ipak ta legendarna ti seme krvavo, to je to, seme krvavo je iz ovega. A ima neka tuđa psovka koju poštuješ i uvažavaš da isto ima težinu. Neka, koju neko kaže. Ono, pa nema, ja sam bez konkurencije. Dobro, to da, ali prije, pa ja sam rekao Mići ili neko, jer si čuva da neko nešto izjavio da kažeš, u, brate, ovo je stvarno... Ali je mnogo morbidno. Morbidno je, da, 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 da